To je odavde počelo. I ja sipam gorivo i on mi udari kantu. I prosipe mi. I onda ja ljutim se. Šta ti znači 100 grama da mi rasipeš gorivo? Naprimjer 100 grama pola sela, ne možeš kući da dođeš. To znači ti je 100 grama gorivo. Znači ne možeš da završiš rabotu. Možeš da ostaneš tamo pa da ideš da crpeš gorivo, da kupiš pa da sipeš. To je to. Nategni. I šta ti se znači 100 grama gorivo da rasipeš? Pitam te šta ti znači? To mi ti podizar šicu na gore, to mi mene nije jasno. Preklopi. Neću ja stoj ne pijem. Kažem ti stoj ne pijem. Neću ja to i stoj. Stoj koji su, ne volim, moj otac je prodao 5 hektara zemlje za tija čokančke. Što je pivo kupovao. I za to ih i ne volim. A samo zbog toga? Samo zbog toga, nikako gi nisam voleo čokančke. Znači on se naplašio bukvalno od On je kupovao piće, nije imao ko što ja sad proizvodim. Ovo sam pravio. Tu sam živeo 34 godine i oženio sam se, doveo sam ženu i dobio sam 2 deteta, sina i ćerku. Od ćerku imam 3 unuke devojke, a od sina 2 unuka, muški. Tu sam ih očuvao. Ovo je stariji bio od predškolsku, na Lečka 2. I onda ovo sam napravio. Lično ja i baba smo to napravili. Do 20 godina sam se bavio više sa poljoprivredom. Svinje, krave i kopali smo sa matiku. Odeš u njivu i kopaš matiku, sad sve mašinski radi. Radio sam u Leskovac, radio sam i u Niš, ali to je ista firma. Ovdje je bila ispostava, tehnička služba. To mi ti podizar šicu na gore, to mi mene nije jasno. To je odavde počelo. Ova žica je bila dovde, donja. Pa sam ja dodao ove motke gore i ovu žicu smo dogradili gore. I trebalo da je se stavimo, da je uklopimo. A moja baba dođe i spušta gu dole i ja kažem, ja dižem, rekao, a ona spušta. I odatle je počelo snimanje, decane snimili ovija ljuci. I tako je to počelo. Dolaze Makedonci, dolaze Mišlinje, dolaze Prokupje, dolaze iz Bojnik, dolaze sa sve strane kod mene. Čak iz Slovenije su dolazili kod mene. A kad sam se ženio, ovo pod mišku sam ženu doneo. Ukrao sam. A sad go ne mogu pomerim, sad 100 kila. A bila je 50 kila i pod mišku sam je doveo preko plac tu i preko. I ta ljubav traje 57. godina. Krenulo spontano, krenulo to zbog drugara i zbog ljude sa kojima radim. I onda to je ispalo preko noći bukvalno na veliko i zašlo. I onda ajdemo to da proguramo, da vidimo dokle može, ali i dalje ide to, ne zaustavljamo se. Prvi video je već bio viralan toliko da nismo ni mi mogli da poverujemo. Odmah su nam se javili neki poznati pevači, neki glumci, ali mi smo to sve sa dozom, da kažem, opreza. Pa komentari ljudi su, u prvo vreme je bilo sve ekstra, pozitivni komentari, dok na primjer ima ljudi koji su dosta ljubomorni i kao vi zloupotrebljavate stare ljude, vi maltretirate, i onda sam želeo da kažem i ujedno i poruka svim starijim osobama,
Starije osobe trebamo da čuvamo, a to što se mi zezamo sa dedom, babom, to uopšte nije maltretiranje. Znači, oni provode dane u penziji ne monotone, kao što većina penzionera provodi. Sede, čitaju novine, televizor i to je to. Baš naprotiv. Stari ljudi, penzioneri trebaju da se aktiviraju, da kose kao deda, da se zezaju, da piju, da jedu, da se šalimo svakodnevno. Bio sam seljak, gledaj. Sam ti gospodin. Sad sam legenda umetnik.